Dobro jutro. Eto, mi opet na naš posao. Evo, moja supruga iza mene zakopčava jaknu. Imam nešto je baš danas ne ide. I gledat ćemo mi tamo. Evo ga. Sad ćemo vidjeti, možemo preći cestu. Eto, ja sam stigla. Dobro jutro. Baš je dobro jutro. I tako, ljudi, šta drugo da vam kažemo? Idemo vani. 8 minuta do 7 je. Da, mi lagano. Krećemo prema lagano, Kojaku. Lagano, idemo. Da, meni ni sad mi ukazali, vidjeli, jesam ostala tamo na čašku zatvarati. Možemo čak, kad već toliko, jako. Kad već toliko horizontu imamo, možemo čak otići do Kvatrića, rješit se, ali doćemo gore, barem koliko po moje proračunici pola sata prije, a ne znam kad ćete ih pola sata prije raditi, jer kad se skinemo na Britancu, tamo imamo hoda nekih 8 minuta. Znači, nema leda, nema ničega, hladno malo je, priznajemo, ali nemamo, nije to udage na kilometraže, nije to 5 km, pa sad ono, morat ćemo nešto. To vam je hoda, usporeno hoda, minimalno vam treba, evo, da sam ja bio klinac, da sam išao na goljak, moje mami je trebalo nekih 12 minuta, gdje je mene nosila, ja sad svoje djece, kao što vidite, vozim. Tako da, uz naš hod, treba nam nekih 5 minuta od tramvaja do goljaka. Tako da ćemo stići na vrijeme, pošto imamo terapiju u 8.15, makar mi nije drago, jer je baš oni je minus 2, sad se procjenjuje, tako da, eto. Ha, dobro, da, ali ne možemo mi, njemu svaka terapija biti. A znam, a a doma neće uopće vježbati. Ha, gle, kaj. Da, ono što ste ja video vidli, to je vježbu, ne znam kako sam ga uspjela dobiti. Znaš šta ću ja? Ja ću sve kad se mi vratimo i kad sam gore malo zatopio. On se fokusira na kameru i to sam ja skužio. Njemu je kamera full zanimljiva i on, ako treba, ja ću svaku njegovu vježbu snimat. Ali on ne ćemo izgledati tako moć vježbu. Da. Drugačije nema vježba za snimat. Da. Jer, ne znam. E, sada ne znam, kad dođemo na goljak, ko će biti sa mališom, ili ja, ili mama, mi se, mama dobro razmisli, tako da, eto, tako je kako je, bože moj, hladno je, i tako je. Eto, u planovi su sljedeći, mi se pomalo vraćamo u naš zajednički stan, danas ili sutra bi to možda bilo. Da, treba bi prvo otići gore, sve počistiti lijepo. Da, trebalo bi. Oprati. Da, treba sve. Pa gledaj, možemo danas, mi imamo vremena, oni danas bio vani. Zapravo u jutarnjoj dani, znači mi smo obavezni biti sa bakom i njime. Možemo otići gore. I eto, imat ćete još jedan video kako svi čistimo, tako da... Tako da ćemo danas vjerojatno, neće danas biti drugi, ne, prvi i drugi. Da. Ušli smo u drugi mjesec. To nam plašava zato što... Da, malo će kasnije daći video. Da. Ali dobro, mi smo kratni, pa dana će kasnije. Evo, dobro. Dok mi čekamo, ja ću zajednički sefnuti opalit, tako da svima. I tako, mi stižemo na vrijeme. Noće je spavao s bakom. Da, noće se s bakom spavao i to glavu pored glave, a okej. Okay. Ja kažem, meni je to drago da je to tako je. I to. Tako da, ovo je sam da izgledam.
njemu povući malo jači gas i jako spuši. Tako da on. I tako, tako da, eto, što drugo da kada. Daži se mi zakon. To samo gledat ćeš. Tako, eto. Ima se planova gosta. Planiramo da malo dotopli ove godine i uvest malo više izleta i svega, da nismo stalno po Zagrebu i da stalno ne snimamo po našem stanu i po Zagrebu. Znate kaj, već mi je Zagreba malo ono pun kufer i praktički po istim rutama se vrtimo, to smo možda i primijetili, znam da ono, joj, zar se opet na istoj ruti, ja ono, ja volim istraživati, puno volim istraživati i volim novo mjesto poznavati. Ja sam tip onaj koji voli možda i muzej malo koji pogledat, naravno koji je zanimljiv. Ne sad ono da, recimo tipa kao što smo bili u Varaždinu, ono je bio jako zgodan muzej i meni se osobno svidio, ono baš je bio zanimljiv. Takvih muzeja dosta ima u Hrvatskoj. Ivane, imate jedan muzej čak i u Varaždinu kod samog hotela Trakoštan, ali oni, ne znam da li imaju vodiče ili nemaju, to nismo uspjeli prokljuvit, ali kad smo bili u samom gradu Varaždinu, postoji video na ovom kanalu, imali smo jako dobro vodičicu. Tako da je. Neko stara kanta već je. Fino. Evo ga jutro dolazi gradska svjetla. Gradska svjetla se sve gasila. Da. I tako. Pomalo ćemo voditi i eko par kuhinju, eko obitelj kuhinju. Katoličke vraćamo nazad. I eto. Ove. Sad u pregovorima sa svećenikom. Da. Čekamo zapravo njegov poziv. Da, nadamo se da će biti nešto. Ja bi čak i jedan mog dragog svećenika koji mi je fakat pokazao ljubav i vjeru. Eto, probao s njim se nekako dogovorit i sa u vezi kanala i sve, da on kaže nešto i o svojoj crkvi i hvala dragom Bogu da je ta crkva u našoj Hrvatskoj i da je, da su uspjeli ju sagradit za vrijeme Milana Bandića, našeg gradonačelnika. Jer da je bila za mandata ovoga, ne znam da li bila i postojala, mislim da ne. Tako da, eto, to mi je jako drago, jako lijepa crkva, nadam da ste vidjeli i misu iz te crkve i to sve, tako da, eto. A što je u mene? I tako. Mislim da... Oho! Oho! Uvijek! Izgravi vrši! Upaj! Uvijek! Izgrade na bageristu! A šta je? A stavljamo, da. Eto. Eto, uglavnom tako. Da. Tako da, eto. Tako je, kako je, Bože moj. Tako da, eto. Idemo, sad ćemo na tramvaj lagano. Ako se pitate kako to da smo mi malo brži danas, bili smo kod mame, pa je onda ona je malo bliže. Ona je ograda, mislim, Bogu iza nogu.
pa nam ne treba vremenski puno hoda. Tako da, a sad ću vas prepustiti svoje supruzi, jel? Pa ništa, evo sve smo rekli. Da sad vjerujem da će biti gužba u tramvaju pa nećemo snimati. Da. Pa što sad se tu odjavljamo. Da, ono što sam počela govoriti svećenika, da, da sam sad u pregovorima i mogla bi... Evo da ne, ne pašimo. Ne, ovaj... To bi mogla biti i biblijski stvari i sve. Ali vidjet ćemo, sad će ovdje da je pije pred vozom. Da. Vidjet ćemo šta će nam reći on. Znaš što sam sve čakra mislim? Da napravim nekakvu prezentaciju našu kanalu. Gdje iz doma kad dođemo i ono, napraviti i PowerPoint ili negdje prezentaciju i vidjeti moji dragi, evo stiže nam tramvaj pa se mi vidimo. Odjavljujemo do izlaska iz tramvaja. Da. Evo dragi naši, mi se nalazimo na Britancu. Došli smo i ranije nego što smo mislili. Nije bila prevelike gužve pa je. Da, ja sam računao, ja sam računao da će mi biti onako lila. Da ćemo negdje stranka pa to nekako čekati. Ja sam računao, evo ja ću biti iskren. Oko 7.40, 7.35, međutim, eto, budemo lagano šetnju razvalili, jer imamo vremena, tako da kasnit nećemo. Ne znam kako je moja supruga spavala, ali ja sam vam ono, da mi neko da nekakav krevet, ja bi mogo joj zavljati. Pa dobro, ja sam u pola šest dvije. Da. Dobro. Amalija je, ne znam, da smo rekli u prvom setu videa, Amalija je lijepo da zaspa sa bakom i to mi je okej, okay, ajde, barem s nekim da spava jer... No ne znam, niče nešto ne miram, gdje pa ga je baka uspjela smiriti. Da. Ne znam, kak ćemo mi doma s njim gledati, da se ne liku na baku, da ga baka svaki po smiri. A gle, nije ni stvar, mislim, evo, ja ću ti biti iskren, nije stvar ni da mi on kod bake ostane malo, to ti ono... Što ti kaži, šta pa ćemo znam mi, ja, šta ćemo... Šta ćemo mi s onom tvojom nekretninom gore? Mi plaćamo režije i sve, oni da, gore. Da, to bi zapravo trebali mi ovaj, sve razdvojiti. Ne, trebalo bi onda to malo dotjerati još i onda eventualno iznajmiti da sad to otovljenim limanjem barem plaćaju režije. Sve prvo nam za vodu, vodu struju, plin to vuč gore i onda... Da. I onda ovoga... Ne znam. To nešto smislit. Pa se privremeno preseliti kod bake, a onda nešto u međuvremenu tražiti. Da, samo šta tražiti. Kad je danas biti poslanar skuplje nego ti. Ma ne bi ja bio poslanar. Ja bi si kupio negdje 20 kvadrata, 30 ur glave za početak i malo veću parcelu negdje. I onda sam sebi da dograđaš. To ti je tri put jeftinije. Ti kad imaš zemlje oko svoga nečega, onda je lako pozvat mikser i traži dozvolu i to isparcelira. Znam, ali to ti je jako... Znam, jako je teško. Skupo, skupo, skupo. Ti da vam skupi zemlje ako nemaš skupo, ali ako nisi neki tekut. Pa ne moraš biti taj kun, uvijek se da nešto sreći. Mislim, u smislu da je taj kun, nego da imaš nego da ti kupnje u... Sve se to da. Čak i da ideš po etapama, uvijek si nekaj da, ali kaži, jako je teško, ne znam. Ja kažem, ako se ti moraš negdje ići nešto boriti, ne znam. Ne znam, ako ti moraš u životu preživljavati, boriti, ne znam šta onda... Dobro, to ćemo kasnije vidjeti kad će se... Kad najbolji su mi kad mi neko kaže, od ovako kad čujem u razgovorima, znaš,
ja imam ženu, ja imam ovo, ja imam ono, ali nemamo djece, nama su djeca veliki trošak. Ma okej, okay, jesu, ali kad gledaš ovo, ovo malo čudo, ma koliko god je to zločesto i ono, istražuje i sve, ali to je, meni je toliko oko srca kad ono, kad me on zeza, kad me on gnjavi, to je, meni, ne znam, ja kažem, ja od početka, od samog početka volim bebače i ja uživam u bebačima. Pogotovo ono kad te poleja, pa te zeza, pa te gnjavi, pa ovo, pa ono, pa ga moraš navlačiti za nogice, rukice i to. Meni je to ono, samo što ono, ako vidiš, moraš biti jako fokusiran na njega, jer on jedan to ne zna i za čas se desi zlo. Ovo dosta već stvari razumiješ, što bi inače se rekao za bebu od njegovih mjeseci jako... Da. Jučer mu baš mažem, odnosno ne mažem, nego masiram zubiće s onim gumenim. I imam malu četkicu, mislim zubiće ovo gdje mu treba vidi zubići. I kažem mu, Ivane, pokaži mi gdje te boli, pokaži mami gdje te boli. I dosta se gurne tu četkicu, tu masiralicu i pokaže gdje ga boli. Da, to je meni drago. Da on tako nešto pokaže, kužiš, i to i mi. Ja kažem, ako treba, kupit ćemo još jednu takvu četkicu. I nek se nacira, nek se tako umiruje. Kažem, dobro, nije jučer je bio onako sam nikakav, ali Bož mu. Tako da... Eto ljude, nećemo vam još put pokazivati, vi koji niste iz Zagreba, ali je vam jako hladno, jer je mali pokriven sa svojom ceradom, svojim potkrovom, pa koliko toliko da ga ne prohladimo, ali evo, čim bude bilo malo više stupnjeva, budemo vam pokazali. A već cijeli... više puta vidjeli put, tako da više manje ono, stalo vidimo po istome, putu nemamo ništa novoga. Da, tako da. Malo obnovimo rutu, a eto šta drugo reći. Da, eto tako. Tako da ono. Štipa za nos, da, to vam mogu reći. Štipa ga za ono krećenje. Tako, uglavnom ovo što se tiče, kao što smo rekli da ćemo da se sreće nikom. Sad čekamo da pozove i onda ćemo prvo dogovoriti, prvo ćemo njega čuti što želi, on kako bi to volio s nama surađivati, onda ćemo mi njemu predložiti šta. Pa čuj, znaš šta, meni se sviđa tvoj program, daleko od toga, ima tu jako puno potencijala, ali... Pa ja bi baš kažem, volio da bi Bibliju, iako ono, nisam bibličar, ali baš bi volio da Bibliju od Starog Zavjeta i sve da objasni. Je, ali zato ti sad ja sam ti rekao upravo to. Tu ima jako puno potencijala i to jedan put kad uđeš to moraš bubati, to moraš sve znati. Znaš šta bi ja volio snimiti? Ja bi volio čuti ko je iskusan u tome. Mene je uvijek zanimao križni put. Kako je ono od samog početka, zašto je su morali Isusa pribijati na križ, zašto je on u nekim dijelovima sam morao nositi križ, koje je to značenje? Značenje toga ti je da ti to bila u to vrijeme najsramotnija smrt, tako su umirali samo oni najgori zločinci. Znaš, da ono, da baš vidim zašto mu je neko od tih pomagao, zašto ono. Znaš, to bi... To... Sad da bi neko nekome pomagao, to su natjerali čovjeka da pomaže. Kužiš, ono, da malo čujem, to vidiš, to mene muči, to bi baš volio čut, da... Šimuntirenac je prisilno, on se vraćao po valjda, s polja valjda. Kada kudi njega su prisilili da bude, da nosi. Križ, da pomogne Isusu nositi križ. Vidiš, to je tema koja mene jako interesuje. I tu bi baš volio ono, ako treba, što bi se rekao sad. Tako da...
To bi dobro bilo kad bi kad bi dobili baš Bibliju, stručnog za Stari Zavjet, najprije, ali dobro, to na početku ćemo nešto probati, nešto laganije, pa onda... Pa da. Ne znam što nam kaže. Ako nam kaže, čujte, ja mogu s vama to, ali ovo što vi mislite, ne mogu, mislim, ne mogu na taj način, jer nisam, kak je rekao jučer, župnik, neki dan kad smo bili. Ja vam za to nisam stručan. Pa onda valjda negdje postoji u gradu ko to neko zna. Ima bibličara, ali ja znam ja koga bi. Ja on bibličar i arheolog, ali njega je jako teško dobiti. Jer mislim da čak i na fakultetu predaje. Da. I to ti je sad problem. Eto, ljudi ti nisu pomalo približavali. Jedino kad bi uspio doći do patera Mislava, Skelina, to je Isusovac, da s njim razgovaram nekako ovoga o tome i da mi on predloži nekog dobrog bibličara. Ne mora biti arheolog, kad ne može, ne može. Ali ovo bi baš bilo dobro, kad bi uspio se Fred Darko Tepper nekako javiti i ovoga da bi on s nama razgovarao. Da. To može i sa arheološke strane objašnjavati, i sa biblijske strane objašnjavati. To ti odmah dvije stvari kaže. E sad ne znam za koji dio Starog Zavjeta. Neki su za ono, kako bi rekao, kompletno Stari Zavjet, a neki su samo za dijelove Starog Zavjeta. Ne znam što li za ovo za ono. Znaš šta sad, kad si mi si dala, kad si počela pričati o Starom Zavjetu i Novom Zavjetu. I to sve. Kad mi našli jedan dobar smještaj i prvi Bogdan u Mariji Bistri. Da. Pa sam, ne znam, tak, razmišljala da prava preko Isusovaca nekog bibličara dobog, pa ne znam, onda... Joj, šta je Andreja Filić, možda... Nije, ali sad mnogo ljudi neće pod kamerom. Ali ne bi trebalo. Možda ono mi se ne bi ni trebalo, ali nego samo da... Ono da se glasni, da smo razgovarali. Da. Pa sliku stavimo. Sliku teme koja je bila, sliku stavimo. Da. I ne moramo uopće... Na sve se ti, kažem ti, kamera je jako moćna, ti uvijek možeš... I ne moramo uopće, ono, mislim, ja čovjeka da bude pred kamerom ako mi želi. Smetnost, ne znam, neku tam svetu sliku ili nešto, jako se to da. Eto. To se sve jako da. Kad bi ja znala da bi pater Miljenko htio surađivati s nama, ali ja nemam broja od njega, nekako bi ja došla. Zala bi ja Mariju Lukač, pa bi mi ona, nekako bi ja došla. Ne, pa ima njihova stranica službina, pa mogu preko stranice dobiti broj. Kad bi on htio s nama sudjelovati. On ti jako dobro priča. Ne znam, ja kažem, nisam... Ima različite teme, vodio je... Pa, kako se to zove, nije biblijska škola, nego Isuse Bože. Čekaj dok ova izađe. Pa da ispriča o Mohotancima, da ispriča o svom utemeljitelju. Ja sam čakla. A njegov utemeljitelj je jako puno knjiga napisao, pa da jednu knjigu uzmemo u obradu njihovu. Pa to bi bilo našto. Ja se čak razmišljam. Gdje je u Karlovcu i gdje ona crkva Svetog Josipa. Znam da si ti bila. Ja sam bila. Znam da si ti pričala. Da bi ti. Da. Da je noć tamo apartman nekako. Na 3-4 dana. I ja imam broj. Koliko bi to malo bilo interesantno. To ne vjerujem. Malo ti još ne kužim. Makar mi imamo to već obrađeno. Ne znam, pa ima onaj... Ali najbolje bi bilo da odemo, recimo, u svetište Svetog Josipa. Pa se dogovorimo sa svećenikom, ako bi htio prihvatit, da budemo, ne znam, sad vremena, recimo, da nas po crkvi provede, da nam objasni, da samo da opiše ona vrata ulazna. To već ima teme. Da.
Jo, vidite, evo mi na goljaku. I stigli smo. Još se pomalo penimo. Ništa, mi se sad tu popala. Sorry, Ivana. Odi ti, nema radi. Mi se odjavljamo. Okej, okay, odi ti. Otvori s meni vrata. Izvoli. Ajte, vidite. Odjavljamo se. Jutro. E da ti kažem, to mi najdraže bilo u osnovnoj školi, kad sam bila na hodu. Eto, ljudeki, mi silazimo s goljaka, dođi supruga, da se istamo jedan selfie. Da. Ajde, dođi, približi se malo. No što kaže, Poli, stisni se sam. Eto, ljudeki, mi smo i ovaj put odradili uspješno. Vježbe, super je, radio bi je, dobar. Da, eto, šta bi drugo rekli. Došli smo ranije, ušli smo ranije, ili je nekakav valjda par, roditelj, djete, nebitno. Kasnilo drugo. Malo se je ženska bila zbunila, jer nije računala na nas, valjda nisi zapitala u koju tekicu. E, prijatelji, biš malo se čekao da mi izađemo, mi smo ipak youtuberi. Zahvaljujem. Ovaj. I evo, sve su dobro svršili. Da, mali je doktorica, tad. Bože, doktorica, zašto ne je stala doktorica na pak? Fizioterapeutica je rekla za njegovo dizanje stalno guze, da je to u stvari ne pokušava propuzat, nego se posjesti pokušava, pa mu ne ide. Jer još ne može, još mu moramo mi pod pomoć da se pravilno sjedne preko boka, jednog ili drugog. I to sad moramo vježbati, tako? I to je to. Da, eto. Što drugo reći, eto, mi se pomalo krećemo, sad ćemo probati im napraviti jednu ruču do trga, pa ćemo tamo jednog našeg zagrebačkog plavca uloviti. Reći da nam treba i idemo doma da neke prilagodimo. E onda ćemo vidjeti. Sad opet kaže mi ono, malo smo na kraju i o vremenu razgovarali. Rekla sam da sam već kod bake zbog toga što si imao ovaj veliki napad eti, i to. Ali kaže, možda bi najbolje, pa sam rekla da nam doma u sobi ne radi dobro radijator, a da na podu ne može biti zato što mu je hladno, zato što mu ide hladno, kaže, pa najbolje bi rekla je da u vrtić ga nikako ne stavljamo, ni po trani. Jer da onda krivo nauči puzat. Da ne nauči puzat, nego da će se samo vući. Da. To sam ti odmah bio na samom startu. Na vrtić se dolazi ovdje. Ne, to sam ti odmah bio. A ti si mene pa ovo, pa treba specijalizacija. Treba... Ne vrtić kao vrtić, nego vrtić ovaj što mi imamo, kaže, u vrtić ga nikako ne stavljati ovaj što... Je, ali kako bi si njegovu zadržat koga pameti, kužiš? Ne može, lako je sad dok mi nemamo obavezu. A šta kad se mi budemo rastresli i ovaj, kad budemo trebali ja za grad, a ti kuhati i ovo, nama, neće ti doći lako. Dobro je dok sad imamo kolica, pa možeš, pa ovo, pa ono. A šta ćeš da, ti dalje? Da, kaže, preskakat će korake. U vrtiću će se samo vući. Znam, ja znam to, a onda padi mi se vidiš. A sad dok je ovako, dobro dok je to pali, ti moraš shvatiti da se trebamo izgribati naše podove i to iz neke tepihe staviti, to sve. To je kod tebe, to je dosta, još kod mene nekako, ali kod tebe to sve dosta, ne znam, neću prigovarat. Ti si živjela u takvim uvjetima, u kakvim mjese, ali taj stan treba ugledat renovaciju. Trebaju se podovi dizati, to su parketi trudi. I mrlja, i svašta, nešto, i kužiš to. Ja jedino kad mu sad mogu priušti da mu se još kupio dva puta one podloge po one puzle. Da, pa to. I to po ovome
spodu razvrstati ko ovaj... A vrtić on, isto on u vrtiću će malo puret, malo će se igrat onim svojim opticama i tim sine, ali ne znam. Znaš, to treba sve... I šta je rekla, kad si ti rekla da neće vježba doma? Aha, rekla sam da slabo vježba, a kaže morate mu nešto u ruku, ona mu uvijek dade nekakvu igračku nešto u ruku da se s tim zabavlja, pa mu malo i odvuče pozornost, pa je malo s njom ono pa kažem ja hoćeš Dudu, ja sam mislila da hoćeš Dudu, kaže ne, on tako razgovara s menom. I tako. No. Pa vidi da su svi manje više bili u vrtiću. To je sad on, znači... Ona to tad brani, a... A ne, valjda radi ovog preskakanja koraka, što zbog čega i dolazimo na terapiju. Ona pokušava da ide sve redovito kako ide, izvježba... Je, ali... Neće. To, ali dobro. Sad ona misli da je to u redu, u redu, hej. Ako je to u redu, pa su njezine strane u redu, ali... Pa ona daje smjernice, kako valjda mi daju njoj smjernice, dakle... Znam, ali kužiš, ti moraš sad da smo nam zvedeš, neko mora počistiti kuću, neko mora skuhati, neko mora ovo, neko mora ono, ali... Dobro, trebamo se baviti njima, ja ne isključujem, ja kad sam slobodan, ja ću ga uzeti, nosit ću, vježbat ću s njim, igrat ću se s njim. To sve, nije to isključeno. Da, znam. Ali u našoj kući još ima radova, treba to urediti, treba to cjerati, onaj čem izlići, treba još i namještaj kupiti ili... Ono je sve samo kad ne padno, ne, to je krevet i bok te samo, kaj te feder ne pikne u guzici. Znam. Da, pa ćeš biti ko mačka. Njau! Treba malo i kuću uređiva. Ne malo živjeti u straću. Pa znam. I pak je to djete. Tako da on... A da. I pitala me da li primam kakvu naknadu, ja kažem da, primam, ali do 6 mjeseci njegovih sam primala 305, a sad sam dobila 147, kaže koliko mjeseci, ja kažem pa 7. Pa da, kaže prvi 6 mjeseci dobivate punu naknadu, a onda drugi 6 mjeseci dobivate pola naknade. Da. Smanje. Da. Ne znam, što je? Da sam pričala malo tako. Kažem ja, on se voli snimati, on je miran dok se snima. Kaže, bit ćeš glumac. Ali je malo bljucnuo. Dosta jako je bio bljucnuo, valjda zato što možete bušiti. Gledam se tu sad. Znam, sad čekaj dok dođemo doma. Sad ćemo ići do trga šefe. Samo zovim nekog vjetovca da je tako pelja doma. Tako da ono neće... A spava, valjda mu se spava, ali je umrlo. I valjda ga mu mami šići. Kad ga je ona stisla i... Pa je dosta vježbala s njim. Tako da ne znam. A sve ti je to, znači. Ja sam malo riješio slike za Instagram, malo uredio i tako sad kad danas ili sutra dođem gore, samo opet bacim dalje. Nemam puno. Suza je. Odim ovako. Nemaš puno za ostataka. Ne. Čak se mi ga nađem. Ide sad, to sad sve svojim tempom ide i... Pitao me, nisam da se dođe prije opet.
A sad raske. Onda ćemo možda odemo i pješac doma. A ako bude ovako hindro, idemo tramvaj. Eto, Ljudeki. Da. Sad ćemo vidjeti. Makar možda bi najbolje bilo da idemo zapajati čipke i dođemo. Mislim da stvarno nam od ovaj pigli. Tako da mislim da će biti. Možeš ti zaspati kolici. Dobit ćeš 3 plus još. Oj, imamo fontan. Bog te koliko tu prolazim, nisam vidio fontan. Jako dobro, ne znam. A čuj, to je tako. Pa kad gledam... Da. Pa kad gledam sad, na tom goljaku, Ne mogu reći. Tam guljaku bopte, koliko roditelja ima s tom malom djecom? Pa idu psihologu, pa logopedu, pa onom, kako se zove, dječin, onom, fizijatr, onom. Pa si, neurolog. Da. Pa ovo, pa ono, ono. Ne znam, kažem. To je on. A, bit će to dobro. Neće to biti strašno, ali... Kaže, rotacija lijepo radi. I sad ga oblačite i rotirajte ga. Što onda mi je pokazala kako da mu oblači majicu. Znači, rukav na onako ko čoraku. Na ruku, da, na... Da, motači. I ruku svoju gurnem unutra koliko može. I njegovu ručicu uzmem i onda mu tako obučem. Da. To sam i ja radio. Pa ti onda meni vikala, ja ću mu srgat ruku, pa da se radi. Tako se duši moja radi. To ćeš imati 3 sata od njih. Da se da. Ustaj, toku će. Ako opet zahvali, ne bih zubinjen tjedna. A to ćemo mi... A, gledaj, ne. Taksi je malo onako gledajući skup. Ko će... Ne, ne mislim na ovo, nego kod nas, obzirom da a, gled, imamo bude tako se, u sobi gdje je bude ima. Se, internet će se prebaciti, negdje tamo na stranu kompjutera, može on biti. Strano kompjutera, jer ja i tako i tako planiram tamo internet. Zveknut, kupit police, zveknut i internet i izvući. Šta sam? Bože moj, da sam znao da ću... Ovaj... Jer ja tamo razmišljam si neku policu, malo veću policu i za kompjuter, za monitor i za kompjuter i za ručnice i za internet, tako da dobijem malo prostora. Evo kažem, po nekom fakat moram dati. Ili možda kupit manji, ne znam, manji stol, nešto. Jer... To je kod mene bilo okej, okay, ono još, ali mogla si kod mene to riješit. Ali kod tebe, dijete, sve usko i malinu, trebaš raditi da dobiješ na prostoru. No, tako još možemo se zadržati tu i bježati negdje u veći stan. Nježak negdje u veći stan, bar 50 grad. Bar. Jer ovo je, ti kažeš, imaš 88. Imaš. Ali imaš ti između 44, imaš stube koje su nije. A kažem ti, ja, meni nikako nije jasno, to nikako nije neko računo. Za to, što kaže tvoja ujna, tu treba jednu stepenicu krati. Pa nećeš jebate
zida noge ko krava. Kaj ćeš glaviti? I ona zadnja stepenica pred ulaz u tvoj gornji stan je pred pradicom. Ona nekad nije bila tako mislim. Pa da, pa zato ti vjerujem. Tako je WC došao, tako je visoko stepenica. Da. Makar taj WC mogu biti tamo u negdje s druge strane. A ono je trebalo ostati za struju i za nešto. Ne da Bog da pukne struja ili nešto, prvo će se saljevat na vodu. A voda i struja, to ti je prava eksplozija. Tako da, ne, to je tako sve kak je, ali... Ništa, to bi trebalo... Pa ili prodati ili nešto napraviti, ne znam. I otići negdje u nešto sami. Gdje je sjera vica po mogućnosti, više manje. Ja ne kažem da je nešto moje, ono, nešto, ono. Onda imamo mi, imamo već malo ranije dvorište. Jer ja znam kak sam ja po tim stepenicama nastradala. Ali to je sve usko, ja ne znam kada je to budala išla, tako radi, sve usko. To isto mi mislili da će ljudi ne, u budućnosti imat noge ko kokoš. Ne znam. Ne znam, jednostavno, ne znam, kada bi čovjek više rekao, ali... Ne znam, kada su ali ti kad gledaš, taj tvoj stan je samo za jednog čovjeka. Znači spavača soba, dnevni boravak, to je dobro. Ali za bračni par... Dobro, za bračni par tu djeca. Da. Koji po cijeli dan ne radi i onda dođe da. Doma i, je, i samo prespava. Istina, da. Pokušira se prestava, nešto na blizinu skuha, a danas ti rijetko skuhaju, jer si nam naručuje dostavu. Ma mlade žene će kuhat, kaj ti je? Ne znam ko je kodan. Ko danas zna kuhat? Mene je više sila naučila da znam kuhat. A da sam ja bio po oni, kaj, samo na ulicu, odeš u ovo, odeš. Pa ja sam si jedan bio računao to, recimo mjesec dana negdje, da jesam, pa ja bi potrošio barem do 2000 kuna, ili do 200 eura, tu negdje. Da. To je... Možeš li koji put ne možeš? To ne možeš stalno, da. Ali ti sad McDonald'sa ne najedeš. Ko ja, jučer kad smo mi kod mame jeli gras i ono. U meni ono nije bilo zasitno. Ja sam još pojao ono cijelu masu od pečenja s kruhom i skoro sam pojao ono tegli su one Nutella ili kaj je ono, mir, kaj je to već. Da, ono. Jednostavno... To je sve ono. Opa. Niš tam spava. Mi ćemo lagano prema kući. Pjevajući, pa ćemo lijepo podnać, hoćemo li izaći van, Eto, da sam znao, da sam znao da će neko martirat, neko mogla iškrinja stižba. To nikad nije. Ne, to nikad nije. Ja danas prvi. Dobro.
puta. To je sve tako nekako čudno i sad bi trebalo jedan dan sjest, sutra, možda otići gore u miru, malo uspjeti počistiti to i vidjeti kud bi mogli trisniti za Valentinovo, ne znam. Išao bi u Varaždin, bili smo tamo, znači trebalo bi sad vidjeti, ne znam, možda. A u Samobor možemo i na jednu znanju, nema smisla tamo biti. Da. Jedino tamo kod Matije Gupca i to, to bi se dao. Jedno vremenu pa biti od jutra do... Gdje, u Samoboru? Da. To se da, to se isplati. To se isplati, da. Da. I Gorica, nema šta bi. To nešto recimo, ne znam. Ne znam, nazvati. Turističku zajednicu. Pa ne znam. Tamo gdje je taj dvorac Seljačka Buna, da li oni imaju kakav je njihov pristup i to sve. I otići tamo. Pa dobro, uzmeš ga u ruku, ej, nahraniš ga i obaviš sve i uzmeš ga u ruku, šta pa ne bude u kada je to u mene. Da, samo to će biti stavljen u kolica, miće iz kolica, stavljen u kolica, pa dobro, jer kolica. Ne može ga dugo držati. Pa dobro, napravimo tako da bude za sat vremena i gotovo. Jedino ako je dvorac tako prilagođen, pa ga ti vodi u kolicu. A ja moram imati stativ, morate biti... Ne, znam, ništa nisam rekao. Evo, kažem, sve ti to da, samo to treba dobro jako organizaciju. Tako da on... Sad idem gimbal da bi došao. Tad. Pa imamo mi gimbal, imamo mi sve. Da, ali kada on nakon 10 minuta poludi. Ma dobro, trebamo ga poštijati. Štijati ga, staviti ga na punjač, da ovoga, da bude da ti se... Makar, znaš šta, kad ovaj stativ već ima i onaj svoj, šta se da vaditi, to? Onda može nositi stativ. Da. Ali dobro, gimbal će se koristiti. Ja nisam rekao da mi je bolje, ja sam ga kupio sad prije nego kad je došlo do to poskupljenje. Jer ga sad, ne znam ja bi ga našao. Kad vidiš da ova najobičnija, ne znam ja. To je sad. Da je sad sve podivljao, da je lampa, panel, najobičniji da je skupa jebote. Prek stotinja eura. Tako da on... To je to, ne znam, kažem.
je to, a sad ćemo vidjeti šta dalje, tu dalje, ne znam. Tako da, kažem se, nije toliko srka svidina, videa ima do ponedeljka, da se ovdje danas, sutra, prekutra, pa pomalo da se to, pa nemaš kaj mi u zaletu, odemo gore zajedno s njim, samo kažem, trebalo bi to malo počistiti, malo zagrijati tu kuću. Ne znam kada je bilo, nisam znala kada je bilo. Tako. Ah, sve će to biti. Super. Onda da malo proputujemo taj svijet i da vidimo gdje šta ima, da malo poznamo, a ne da smo tu po pokušu poštavili. Samo nam pali kuruza i šlo. Tako da. I kaj ti još ova gore priča? Pa ništa ne mogu gledati. Više mi je ono sad, više mi je on zapadao. Mislim, nije plakao, bio je dobar, to moram reći. To mi je drago čut. Lako da ti zakala da je kod nas, da nas je, da nas je puta neće slušati da jako plače i to. Ovo. Ovo. Dobro, i... A da se hoće stanu noći. Mislim, dobro, nema. Mi je rekla, pa vi ste se sami krizi. Ja sam rekla, da, mi smo ga malo previše na ruke, a sad je već i 7 kila ima, a 7,5 kila ima. I teško ga je sad nositi. I tako, sad smo otkrili razlog zašto stalno guza gore stoji. A, i rekla sam za ono dizanje guze dok leži na leđima. Zapravo diže guzu isto valjda iz ležećeg položaja, iz leđa se pokušava i valjda isto dignuti na, a ne može se još u sljedeći položaj. A dobro, pa čekaj još. Ne, ali kaže, prvo treba sjesti, onda treba prepuzati. A znam, pa da. Čuj, on će ti biti mali genijalac. Pa kam ti juriš? Vidim te u kameri, malo te ima, malo te ne. Sad si upao. Da. Pojadio kjesom. Okay. Tak se, tak mi je nekako slavno u ustima. To mi je, pa nisam ni za nas jela. Ne znam, kod mame lijep. Možda si pojela našu sol. Ha? Moram jako, znači mame lijep. Možda si pojela našu sol. Ne znam. Ljubav, i gdje si u kameri? Ne sam u kameri. A jesi? Uh-huh. Pa vidim samo neku točku. Da, ne zezaj. Da. Sada moram oko kanala skaka. I tako. Eto, šta je dobro reći. Na sve će to biti.
Živjeljaki moji dragi, eto, mi evo tramvaj su vam rekli kaj morate napraviti, a sljedeće je to da šerajte video, lajkajte, šerajte video ili dijelite ga dalje, komentirajte naše videe. Čisnite palac gore. I svaki put, svaki koji se javi da hoće surađivati, liječnik kogod da je stručne neke grane, neki se slobodno javi u DM. Da. Eto. Instagrama i to je evo to. Pozivamo da. Ovim putem. A mi se vidimo. Vidimo se. Pozdrav.